Prebili ste decu od 12 godina. Privodili. Sram vas bilo sve zajedno sa komandantom, za svima, sa onim govnetom Dačićem, sa Vučićem, sa bratom Andrejem. Sram vas bilo sve redom, koliko vas ima. Ako mislite da ću da se sklonim odavde, neću se skloniti sigurno. Ili ćete me privesti, ja se neću skloniti. Narod, decu nećete tući. Nadam se da ste me razumeli. Teči što je i ta sranja ćete da sklonite sve. Ja sam ovde, ako hoćete da vodite gde su inspektori. Nadam se da smo se razumeli. Budu li krenuli odande? Šta je, što me guraš? Treba da se okrene. Nemoj da ga guraš. Što me guraš? Nemoj da ga guraš. Sram te bilo što štitite kriminalce s palicama. Vidite bre kriminalce bre tamo, bre kradu ovde. Štitite kriminalce! Bilo, srpska policija. Jel ti smešno? Zato učili... Ovo silujete žene, bre! Hoćete žene da silujete, bre! Da štitite one govnare tamo... Kaži, bre, što mora biti! Da, misliš da krvariš za nekoga. Ne znam koga krvariš, za kriminalce. Ja sam krvario za ovde. Severne i južne tribine... Ja stojim ovde. Nemoj da me diraš. Ja ovde stojim. Nemoj da me diraš. Jesi čuo? Ja sam u ovom gradu. Nisam došao ovde, bre, da bre nikoga, bre. Bijete decu od 12 godina, bre, zatvara se. Sram vas bilo sve zajedno, koliko vas ima. Sve zajedno sa To nas napadate svima, bre, u talu, bre, jevi, bre! I kriča, Smradovi jedni. I nemoj da dolaziš da me guraš ovde. Ja nisam ovde došao da tebi pravim problem. Ovi su ti koji prave problem. Vi ste ti koji pravite problem. Alo, svima ste nas napali sinoć, bre! Slobodno ne svima. Budu li mi prišli? Budu li mi prišli govna? Budete li namestili nekoga da baca topovski udar kako je bacao juče? Biće problem. Završio sam sve. Tako je! Nemoj da ideš, ostavi tu sad!